pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo Minecraft i izvinite što mi je glas ovakav danas, nešto tako priča, ne znam šta mi je, ali ajde proći to. Vidite moj skin Steve-a. Sad ću vam da pokažem jedan skin, kako se zove, koji sam instalirao. Sad ćete da, ovaj, vidite, ovo je za, kako se zove, ono, da se možete sakriti ovako između dijamanata pa da vas ljudi ne vidi. Uglavnom gledali ste to kod X-Rocka, sigurno. Tako da idemo mi sad malo nešto da radimo u Minecraftu, da se zezamo, uzet ćemo Flat World, pa ajde da krenemo. Tako da, ako se niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se na kanal, da dođemo do tih 100 subscribera, nadam se ove godine da ćemo uspjeti. Evo nas ljudi, tu smo, sad ćemo malo da se zezamo, da pravimo neke tu. Oh my gosh. Sad ćemo da uzmemo TNT-ove i da ih zapalimo. Ne znam nija više šta ću da snimam, tako da ako se ne bude sviđao video, vjerujte, ni meni se ne sviđa, ali šta ću, ne znam više šta ću snimat. Tako da krećemo. Ok, samo da malo smanjim da mene čuje, oh my god, da mene čujete, ne TNT. Oh my god, šta je ona nekakva tamo muzika u pozadini. Evo ovako, malo ćemo se zezat. I ok ljudi, došlo je vrijeme da zapalimo ovu stvar, šta je već nekakva kula, ajmo još 2 da produžimo gore, da bude super, tako da krećemo. Stante, ima jasni, ne, ok, uplaši, mislio sam da sam u survival modu, ali ubili smo šta, koga smo, jadnu svinju, ovo smo krmetinu. Bao što vidite, ovdje je obsidijan, tako da, ajmo da spawnamo malo neke stvari. Stani, stani. Ajmo da spawnamo, da imamo zombi creeper, ajmo spawnat endermana, gdje je zombija, nećemo blaze, ko ima još os, nećemo ovi životinje, gdje je skeleton ovdje, ajde uzet ćemo vider skeletona i sad ćemo pokušati da ih ubijemo sve. Ovo ćete još Minecraft video, lupite like, idemo dijamantski mač i bow, ne dam se sad da enchantam te mačevi, te stvari. Ok, idemo, počinjemo. Oh my gosh. Milijardu ih je. A, da, zaboravio sam da uključim, oh my gosh. Da uključimo noć, da bude, da bimo, a ne tu, time, midnight, eto, spasio sam vas. Da sad ljudi idemo da ih ubijemo. Ok. Stante nešto. Sad ovo. Sam da vidite, oh my gosh. Šta ćete vidjeti, ok, malo mi ovo smeta. Ajde umrite, ovog vas stvorio. Ja vas ubio. Stante. Ne sviđa mi se ovo. Dobro, tako. Kako mi je dobra slika. Kakva slika Bog? What the heck? Šta je?
Haker neki do... Šta gledaš u mene? Te puknem sred čela. Tako mu i treba. Sad ćemo baš da ih sve ubijemo. Woohoo! Krećemo ljudi. Mrtvi ste. Izvinite, molim. Nije umro lik. Ajde, izgori. Gori. I ubili smo Endermana. Ok, ljudi, znači, znam da će ovdje biti milijardu dislajkova, ne znam šta da radim. Majke mi. Ok. Znači, pao mi je sistem što se tiče snimanja. Nemojte da nešto previše očekujete videe svaki dan, pošto ne znam šta ću da snimam, to je najveći problem. Tako da vidimo se u drugom videu. Ćao!